mređe na ulici je negde oko 360 metara, govorimo o glavnoj mreži, o glavnom vodu, još 300 metara sigurno će biti priključni vodovi. Znači ovde menjamo azbestnu mrežu koja je do sada bila i koja je veoma stara, imali smo naravno i kvarove i sada ide polietilen, znači nešto što je trenutno aktuelno i što se ugrađuje kada su u pitanju vodovodne cevi. Računamo da ćemo negde za 20-ak dana ovaj posao ovde završiti. Vrednost ovih radova je negde oko 3,5 miliona dinara. Ovo je jedno od gradilišta koje vodovod ima, znači mi smo bukvalno danas završili radove u ulici Carice Milice koji su bili aktualni minulih 10-ak dana. Evo sada radimo ovde, a nadam se da ćemo već sledeće nedelje imati još nekog gradilišta. Ovo je jedno od ulica u gradu, znači planiramo negde oko 3 km mreže da zamenimo u gradu i negde oko najmanje 4 km kada su sela u pitanju. Znači govorim pre svega o selima na kružnom putu, ali radit će se i sokaci u selu Gnjilan, u selu Barije Čiflik, selo Držina i kao što vidite bit će dosta, dosta posla ove godine. Ja se samo nadam da ćemo uspeti nekako da se izborimo sa pre svega velikim povećanjem cene materijala. A neki dobavljači su nam čak najavili ako se ova kriza produbi da će možda i obustaviti proizvodnju, što je potencijalno problem, ali nadajmo se da do toga neće doći. Mi ćemo pokušati narednih dana da obezbedimo malo veće rezerve materijala tako da možemo nesmetano da radimo i da sve one investicije koje smo planirali za ovu godinu uspešno završimo.